Stanislav obelodanio detalje skandalozne afere. Otkrio sa kim ga je žena varala i kako je saznao. Pre nekoliko meseci brojne pratioce rijalitija Elita interesovao je život Stanislava Krofaka i kako je stigao od blata do zlata. On je šokirao sve svojom životnom pričom i otkrio kako je stekao bogatstvo, pa progovorio i o bivšoj ženi. Ali danas je Janjuša iznenadio samim detaljima afere i kako je saznao za prevaru. Sa 18 godina sam otišao u Zagreb. Moji su živjeli na selu. Moji su rekli, gde ćeš tamo? Moj otac je rekao, vratit će se on za par dana. Spavao sam kod brata i on me izbacio. Pa sam spavao po terasama. Zatim me devojkin deda primio. Ja sam radio kao instalater. Onda sam vremenom počeo da radim zgrade. Radio sam u jednoj firmi i prijavio se da uđem u jednu jaku firmu. Bivša žena mi je uzela sve pare kada smo se razvodili. Sa njom sam imao dete. Uzela mi je i sve radnike. Onda kada se desio potres, brat mi je pao sa zgrade i jedva ostao živ. Na kraju sam opet počeo sve ispočetka i sada sam uspeo da stvorim 9 kamiona. Sada me svi znaju u Zagrebu i ljudi me vole, rekao je Stanislav. U međuvremenu nakon ulaska Stanislava u Elitu, počelo je da se priča o njegovom privatnom životu. Krofak je ispričao i priču o svojoj bivšoj ženi, kako mu je nakon razvoda sve uzela i firmu i novac, a onda šokirao tvrdnjom da su se razveli jer ga je prevarila. Priznao je i da je on bio neveran, ali da je ona to njemu tada oprostila. Bio sam u braku i prevario sam suprugu, ali sam priznao. Bio sam napolju sa prijateljima, našao neku žensku i desilo se. Moja žena je to saznala posle 5 dana i onda mi je vratila istom merom. Počeo je Stanislav pa nastavio. Ali ja sam to odmah rešio. Prošlo je godinu dana od moje prevare kada je ona meni to uradila. Ali ja sam sve saznao. Namestio sam pratnju i rešio stvar. Posumnjao sam. Namestio svoje ljude i saznao sve. Međutim, Krofak je danas Marku Janjuševiću Janjušu do detalja ispričao kako je izgledao njegov rastanak sa suprugom. Objašnjavao mu je da je saznao da ga vara, zbog čega je napravio skandal, a potom i ostao zbog firmi za koje se kasnije borio. Ja kada odem na trening, mene nema po 3 sata. Sumnjivo meni nešto bilo, niko od mojih neće da mi kaže. Žena i ja smo ujutru pili kafu i popodne. Tog lika sam znao 4 godine. Išli smo zajedno na more. Jedan dan je kiša padala. Žena i ja se nađemo. Pričam sa njom i kažem joj da ću da idem na trening sa klincima i da sam slobodan u 8. Ona je rekla da će da ide da gleda film kod drugarice. Ne mogu da se setim kako se tačno zvala, a ta prijateljica je imala stan iznajmljen i pitao sam da li će tamo da ide. Ona se seti šta je rekla i kaže da će da ide kolima, pa će onda ipak da ide peške. Meni sve to sumnjivo. Pozovem prijatelje i kažem im, idem na trening, da li možete da napravite uslugu? Imam trening u 5, treba da izađe i da ide na tu adresu. Pratite je da li ide tamo. Ja sam došao, otišao na trening, a oni su stajali. Zvoni meni telefon. Rekli su da je ušla u kola. Ja već znam šta je. Ona otišla na kontra stranu. Došao je muškarac i sela je u auto. Nisu hteli ništa više da mi kažu jer su znali da sam lud i da nisam normalan. Ja nju zovem, a ona kaže da je kod kuće i da se sprema da krene kod prijateljice. Rekla je kako će odmah da dođe do dvorane, a ja joj lud kažem. Uzimam svoje stvari i idem. Tu je krenuo haos, govorio je Stanislav. Krofak je nakon toga pričao
kako su pokušavali da se dogovore oko firme, ali je imao problema sa preuzimanjem imovine. Pričali su mi gde su je sve viđali. Svi su znali osim mene. Ludilo. Rat sa njom. On krene nju da brani. Uzeo sam kombije. Oni su kao neki mangupi. Došao sam po nju i oteo i telefon. Mi smo se tu vozili, a ona plače. Zvoni mi telefon i piše Igor. Pita on mene što ja nju maltretiram. Rekao sam mu da dođe na moju adresu i dolaze dva auta za 10 minuta. Rekao mi je tada da je vozim kući. Svi su mislili da sam propao i da od mene nema ništa. Onda su prelazili da rade kod mene. Brat je radio kod nje, pa je prešao kod mene. Ja bih za mog brata dao ruku, pričao je Krofak. Nakon njegovog izlaganja u Eliti, novinarima je stigao mail od sadašnjeg supruga, njegove bivše žene, koji se predstavio kao Siniša, a koji je napisao da više ne može da ćuti i da to što reality učesnik priča nije istina, jer je istina mnogo gora. Ne pratim Elitu, niti sam fan takvog programa, ali ne mogu dopustiti da osoba koja je bivši muž, koji je moju ženu uništio finansijski i emocionalno, a najgore fizički maltretirao i pretukao, radi samo promocije i prokazivanja sebe kao velikog biznismena i borca kroz život, ponižava moju sadašnju, a njegovu bivšu ženu. Ona ga nije nikada varala, niti je uzela jedan njegov evro, već je plaćala dugove, lizinge. Otplaćivala je ono što je otuđio, a nju i njenu firmu ostavio bez alata za rad. Napisao je Siniša u jednom mailu, a onda je poslao i drugi. U sve, dotični pošteni je stvarno sposoban. Stanislav je svaku firmu sa kojom je poslovao doveo do nekog visokog nivoa poreznog dugovanja. Te iste firme je gasio i selio na osobe bez perspektive uz naknade. Otvarao je nove na članove familije. Tako daje utisak uspešnog preduzetnika, međutim nije uspešan. Iznos leasinga je natovario na firmicu od svega par radnika koji kopaju i rade fizičke poslove pa pokrivaju dugove i bahatost gazde Krofaka. Na dotičnog lažljivca nisam ljubomoran niti me lično zanima, niti ga se bojim kao nekog virtualnog mangupa iz reality showa, ali kao otac deteta njegove bivše žene i kao staratelj sa svojom ženom njegove ćerke apelujem da dotičnog da ne uzima moju ženu u usta, jer bi mogli početi sudski i medijski otkrivati prljavi veš finog i kulturnog lažova i manipulatora, naveo je on i dodao. Ima tu još svega, pa i snimanja po kući sa skrivenim kamerama žena u odnosima. Sa njim su uglavnom klinke i udate žene. Za sve postoje pisani dokazi, od toga kako je prebio ženu do toga kako je ukrao mašine i napravio slične. Sramotno da priča da je spavao u kafiću, a pokojni deda njegove bivše supruge mu je digao kredite za alat i dao celoj porodici da žive kod njega. Da nije bilo žene i njene porodice, ne bi imali šta da jedu. A da ne pričamo njegovoj porodici. Ima tu svega, napisao je Siniša.